Dobroveče, čitaoci i gledaoci Južnih vesti. Još jedna emisija 60 minuta, ove večeri pričamo o bezbednosti u gradu. Pre nešto više od godinu dana gore je privatni automobil zamenika gradonačelnika Niša Miloša Banđura i taj događaj kao da je otvorio seriju paljenja automobila po Nišu. Cifra kojom se licitira danas je veća od 15, a prema nezvaničnim podacima ukupno ih je do sada gorelo 18. Među njima su i službena vozila visokih policijskih starešina, zamenika načelnika BIA, automobili biznismena, ali i običnih građana koji su najčešće bili kolateralna šteta. Rešeno je svega nekoliko slučajeva, na ostalima se, kako kažu u policiji, dalje radi. Niš se prošle nedelje pridružio srpskim gradovima u kojima se dešavaju ubistva na ulicama, nakon što je u sred dana kod tvrđave ubijen jedan osuđenik koji je bio radno angažovan. Da li je Niš bezbedan grad? Kao što sam rekao, osnovna je naša večerašnja tema, a o tome ću razgovarati sa gospodinom Momirom Stojanovićem, nekadašnjim direktorom Vojno-bezbednostne agencije. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. Saša Đorđević, istraživač Beogradskog centra za bezbednostnu politiku. Dobroveče, Saša. Dobroveče. I Nebojša Blagotić, inspektor policijske uprave u Nišu u penziji. Da tako kažemo. Nezakonito. Nezakonitoj penziji. Da. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer. Na poziv da učestvuju u večerašnjoj debati nisu odgovorili iz Ministarstva unutrašnjih poslova i policijske uprave, a nije odgovorio na poziv ni zamenik gradonačelnika Niša Miloš Banđura. Pre nego što krenemo sa razgovorom, samo jedna informacija za gledaoce, dakle možete da učestvujete i vi tako što ćete svoje pitanje i komentare slati na Twitter nalog Južnih vesti koristeći hashtag JVLive. Evo da krenemo, gospodine Stojanoviću, od vas. Prosto pitanje je, hoće li ovo nekad da stane? Ovo paljenje automobila, šta se to, od kada, evo ja kažem, pre godinu dana, čini se od tog Banđurovog automobila do danas, malo, pa neki auto izgori noću? Pa vi se pitate, verovatno se i mnogi građani Niša pitaju, hoće li to da stane? Ja bih u jednoj rečenici rekao, ako postoji političke volje, ono će stati. Pa, paljenje automobila u Nišu je već nije nikako nova vest. Ja sam jednom gostovao u vašem studiju, ali sad se ta cifra već povećala na 18 automobila. Ali ovdje je problematično za običnog građanina u Nišu kada sazna da je automobil zameniku načelnika centra BIA u Nišu zapaljen, kada je automobil zamenik načelnika policijske uprave u Nišu zapaljen, kada je automobil zamenika gradonačelnika zapaljen. Da ne govorimo o ostale automobile, onda kako se osjeća običan građanin, kolika je bezbednost građana danas u Nišu. Ova tema, razmišljajući prilikom dolaska u vaš studiju o ovoj temi, neminovno mi se nameće tri neke observacije. Prvo, ako je toliko automobila zapaljeno, a jedan izuzetno mali broj slučajeva rasvetljen, onda se postavlja pitanje profesionalnosti ljudi koji se bave poslovima koji utiču na bezbednost građana. Ovdje pre svega mislim na ljude iz policijske uprave u Nišu i mislim na ljude u Centru bezbednosti informativne agencije u Nišu. I to je za analizu onih stručnih ljudi, pre svega rukovodilaca i na nivou Ministarstva unutrašnjih poslova i direkcije BIA, da se jednostavno analizira kolika je sposobnost stručna sposobnost, da ne kažem neka druga rešenost, da se ti slučajevi razreše i da se time pokaže, pošalje poruka svima onima koji bi želeli na takav način da ugrožavaju bezbednost građana. Drugi problem jeste u tome što nijedan organizovani kriminal, pa i ovakvog tipa, jer svako paljenje automobila je poruka nekome, da oni koji pale automobile žele da lica koji su vlasnici automobila nešto ugroze njihovu bezbednost, oni bi ih likvidirali, ubili. Jasno. Ali ovo je, paljenje automobila je svojevrsna poruka. Mm-hmm. E sad, zašto imamo poručuje? Šta se poručuje? Pa zašto imamo takve poruke? Pa poručuje se da sigurno oni kojima su automobili zapaljeni su u svom istraživačkom radu, u svom radu u sektoru bezbednosti zadrli negdje ili došli do nekih informacija koje se tiču lica. Nekom se to ne sviđa. Kome se to ne sviđa. I ono što je problem, kao drugi problem koji bi istakao, jeste da je uopšte poznata stvar da nijedan organizovani kriminal ne može da se odvija bez stvorenih pozicija u institucijama u sektoru bezbednosti. Ajde kažemo ovdje u policijskoj upravi u Nišu, ajde kažemo u odeljenje za
za suzbijanje kriminaliteta, ajde da kažem, u centru BIA. I sada postavlja se pitanje da ti ljudi koji pale automobile pojedinim operativcima ili nekim građanima, verovatno su informisani od nekih svojih kolega da su ta lica, koja po službenoj dužnosti istražuju korupciju i organizovani kriminal, angažovani na tom slučaju koji se tiče tih osoba. I onda te osobe, verovatno, šalju poruke, a opet je to problem unutrašnje organizacije i problem stanja u institucijama u sektoru bezbednosti. I treći problem, koji je, ja mislim, ključan i koji nadvisuje ova dva problema, a on je delimično političke prirode, jeste da vi znate da smo mi pre dve godine u Skupštini, Narodnoj skupštini Republike Srbije, uveli tužilačku istragu. Ali jednako znate da i pored brojnih primedaba koje Udruženje tužilaca i Visoki savet sudstva ukazuju na ovaj predlog izmene zakona i izmene ustava, da je uvedena jedna klauzula da se na izborne funkcije za tužioci i sudije ne mogu birati pravnici koji nisu završili Pravosudnu akademiju. Time se na mala, a ko ide u Pravosudnu akademiju, odlučuju stranke na vlasti. Time se na neki indirektan način utiče na izbor sudija i tužilaca. Ali opet, povratno, završit ću s time, pošto se sprovodi tužilačka istraga, bilo koji tužilac koji u svojoj istrazi daje nalog i MUP-u i drugim organima državnim i vodi istragu, ukoliko dođe do nekog predmeta da se kriminaliteta ili korupcije, da se to odnosi na lice koje pripada nekoj od vladajućih garnitura, onda se ta istraga razvodnjava, ometa, suzbija, provaljuje na ovakav način. I to su ta tri problema. Dok ne rešimo, dva problema se tiču same organizacije unutar institucije u sektoru bezbednosti, a ovaj treći problem je politički, ona visuje ova dva problema. Pričat ćemo svemu, ovo je još uvijek uvodni deo. Evo, Saša, za tebe pitanje, dolaziš nam iz organizacije koja se bavi upravo pitanjima bezbednosti i problemima u tim službama i tim sektorima. Da li postoji još neki grad u Srbiji sa ovakvim, da kažem, stanjem što se tiče bezbednosti i sa ovakvim brojem zapaljenih automobila ili, kako smo čuli od gospodina Stojanovića, nekim porukama koje se šalju nekome na taj način? Pa postoji. Beograd je drugi grad. U Beogradu već samo ove godine imamo rekordan broj ubistava koji su povezani sa kriminalom, čini mi se 26 ubistava samo ove godine. I ono što je zanimljivo jeste da u Srbiji se smanjuje broj ubistava, ali se istovremeno povećava broj ubistava koji su povezani sa kriminalom. Tako, na primjer, prošle godine, 2017. bilo 91 ubistvo, i od toga četvrtina ubistava je bila povezana sa kriminalom, ali se to nije na neki način vidjelo u javnosti. A nedavno, evo ponovo u Beogradu, po znak koji put smo imali ubistvo u kojima su mediji pričali. To je zanimljivo da nemamo nikakve zvanične potvrde o tome šta se dešava, već samo mediji špekulišu da su uključeni ili klanovi iz Crne Gore, da je povezano sa Lukom Bojevićem i tako dalje. Zvanične potvrde o tome nemamo, a na neki način ulice postoji. Veoma je zanimljivo da, i strašno je da se ta ubistva dešavaju veoma često u sred bela dana, na primjer u Beogradu, pored državnih institucija. Jedno ubistvo letos se desilo ispred suda na Novom Beogradu. Tako da je to zaista problem. E sada, također ranije smo imali i Novi Sad, kao jedan od gradova gde su se dešavali različiti bezbednostno zanimljivi incidenti. Ali što se samo Niša tiče, situacija je krajnje zanimljiva, zato što u Nišu, mi smo nedavno radili istraživanje o tome koliko se građani osjećaju bezbedno, i imamo podatke o Južnoj Srbiji. U Južnoj Srbiji većina građana se osjeća bezbedno, čak 7 od 10 građana sa juga se osjeća bezbedno. Međutim, zanimljivo je o tome da se oni ne osjećaju bezbedno zato što policija radi svoj posao dobro, već zato što veruju u sami sebe, znači veruju u sebe da će zaštititi sopstvenu bezbednost i bezbednost svoje porodice. I što je veoma loše i dovodi se u pitanje sama osnovna funkcija policija, to je da zaštiti i unapredi, znači, bezbednost ljudi i njihove imovine.
I, i na neki način ta celokupna slika podstiče ljude na traženje nekih alternativnih načina da se zaštite. I da li je to privatno obezbeđenje, da li je posjedovanje nekih kao što su biber sprej ili mini elektrošokovi koji građani mogu po zakonu da, da imaju, znači punoletni građani, dok biber sprej mogu da imaju građani koji imaju 16 godina. I još jedan način jeste nabavka, znači posjedovanje oružja i na primjer u Nišu blizu 4.500 Nišlija ima u posjedu dva ili više komada oružja, registrovanog legalnog oružja, da, dok ima nešto više od 8.000 komada lovačkih pušaka. E sad, broj oko ilegalnog oružja je nemoguće saznati, znači ne postoje različite procene. Naprimjer, neka zvanična procena Ministarstva unutrašnjih poslova od pre 2-3 godine, koji iznate na sednici Odbora za odbranu i unutrašnje poslove, jeste da ima oko 220.000 nelegalnog oružja u Srbiji, ali postoje neka i druga istraživanja koje kažu da broj tog oružja je preko milion. I to je veoma zanimljivo. Ljudi se osjećaju bezbedno, ali traže neki način van institucije što nije dobro. Osjećaju se bezbedno ako preuzmu stvar u svoje ruke. U svoje ruke, da. Da. Evo, gospodin Blagotić nam je tu iz policije, da tako kažemo, više od 30 godina je proveo kao policijski službenik, policijski inspektor i tako dalje. Zašto, gospodine Blagotiću, opalo poverenje u policiju, kako čujemo, nego ljudi žele da se sami štite, ne osjećaju se bezbedno zato što veruju da će policija i organi bezbednosti da ih zaštite? Pa, mislim, ja sam već dva put gostovao u vašim emisijama, bio sam gost, samo bi se ukratko vratio, napravio bih jedan uvod pre nego što ću dati odgovor. Znači, u tim emisijama kada sam gostovao, ja sam objasnio da sam u trenutku, znači dok sam bio nosilac operativne obrade, general Moma Stojanović zna šta je operativna obrada, moguće i kolega da zna. Znači, to je nešto, najsloženiji oblik postupanja kriminalističke policije. U trenutku, znači kad smo imali, ja sam nosilac tog predmeta gdje je uhapšeno 17 lica. Lica se nalaze u pritvoru. Tužilac nama daje zahtev za dalje provere na osnovu naših novih saznanja. I provere su upućivale prema Beogradu. Radilo se o poznatim ličnostima i ja sam, kao ono što sam pričao u prethodnim emisijama, malte ne preko noći penzionisan. Mm-hmm. Od mene je direktor, tadašnji direktor policije Milorad Veljović tražio izveštaj 6. oktobra, a ova su lica zaključno sa 25. septembrom bila pohapšena. Tražio je 6. oktobra, a 7. oktobra, kada sam mu ja sačinio izveštaj 6. oktobra, on mi je 7. oktobra donio rešenje o penzionisanju bez ikakvog obrazloženja, samo je napisano da postoje operativne potrebe kad, znači, ministar, da je ministar ovlašćen ili lice koje ono vlasti, da mogu doneti takvo rješenje. Oni se, pored ostalog, pozivaju, to nisam rekao u prethodnim emisijama, pozivaju se na, znači, na Međunarodnu konvenciju broj 158, koju je ratifikovala još SFRJ dok je postojala, gdje se radi o prestanku radnog odnosa na inicijativu poslodavca. I, mislim, tamo je u članu 4 te međunarodne konvencije navedeno da nikom ne može prestati radni odnos dok ne postoji valjani razlog. Pored ostalog, spominju se i operativne potrebe. U članu 9 navedeno je da je poslodavac dužan da navede i dokaze koji potvrđuju da postoje ti valjani razlozi. U mom slučaju, ne samo da nisu navedeni valjani, nego nisu navedeni nikakvi razlozi koji postoje, niti bilo kakav dokaz. Samo je, znači, to rješenje doneto, ja sam sklonjen, znači, bez ikakvih razloga. Međutim, meni kao operativcu jasno je bilo, ja sam u prethodnim emisijama bio rekao, to i sada mogu da ponovim, da sam ja došao do prijatelja Aleksandra Vučića, sadašnjeg predsjednika, jedan od tih prijatelja je vlasnik medijske kuće za koju bije, znači,
znamo iz drugih medija da je nezvanično, maltene nezvanično glasilo SNS. Radi se znači o pisanim medijima, da bih pomogao gledaocima, ajde, neću da kažem koji je. A drugi je, isto opet je vlasnik jedne medijske kuće i skoro sam u tabloidu pre jedno 20-ak dana, to nisam znao, da je on u stvari isto kum Aleksandru Vučiću. Kum to broj 3. A to sad dolazimo do one priče što je gospodin Stojanović govorio, mešanje politike u te vaše istrage i da možda i zbog toga na kraju da i ljudi to shvataju, da zbog toga gube poverenje u policiju. Pa zato uvodi pravim da ljudi kad čuju tako, znači saznaju ne samo putem medija, to se čulo i pričao od kolega, od toga. Znači, ja sam zaustavljen, ti predmeti su, znači, propali su, nisu završeni do kraja. Čak sam kasnije naknadno saznao, dobro, to je nezvanično, da je jedno od tih 17 lica koje je bilo uhapšeno, lice iz Sremske Mitrovice, da je bilo, to radi se o nekom starom kumstvu sa porodicom Vučić. Čovjek koji je kao direktor AS osiguranja izvukao 650 miliona sačinjavanjem fiktivnih ugovora, fiktivnih poslova i ono što stvara kod sumnju kod mene da je to istina, rekao bih, to je da je to lice prethodno godinu dana pre nego što sam ga ja hapsio. Bilo je već hapšeno od strane kolega iz MUP-a i taj predmet je isto bio zataškan. Negde zaturen u nekoj fioci. Pa kolege iz MUP-a su mi rekle, koje su mi davale tu logističku podršku. Znači, oni su interesovali u tom predmetu i kaže, nisu mogli da nađu uopšte tog zamenika tužioca. Radilo se o nekoj ženi iz višeg tužilaštva iz Beograda. Evo i u mom slučaju se isto to desilo i mislim, očigledno da građani mora da gube poverenje. Jasno. Kad se dešavaju tako. Moja je dužnost da vas upozorim, pošto pominjemo imena, da tu ljudi o kojima govorite nisu tu da bi vam sad uzvratili kontrargumentom. Dobro. Tako da znate. Evo, gospodine Stojanoviću, čuli smo sad i neke konkretne slučajevi, neke statistike, ali ono što je meni bilo zanimljivo, ovaj posljednji slučaj automobil bezbednostno-informativne agencije, koja u svom nekom profilu je tajna služba, a eto, imamo situaciju da je neko znao da je to zapravo vozilo službenika, čak i zamenika načelnika Niške BIA i baš to vozilo zapalio. Kako je to moguće da ti ljudi koji, ajde da pretpostavimo da dolazi iz neke kriminogene sredine, znaju koja vozila koriste službenici BIA? Pa opet se vraćamo na ono što sam govorio, u koji, ajde da upotrebim jednu prostu rečenicu. U kojoj meri su institucije u našem sektoru bezbednosti izbušene, figurativno? E, to je pravo pitanje. U kojoj meri su pripadnici institucije u sektoru bezbednosti u dnevnom kontaktu sa nosiocima organizovanog kriminala? U delokrugu rada bezbednosne informativne agencije, pošto sam bio jedno vreme i šef odbora za kontrolu, skupštinskog odbora za kontrolu službi bezbednosti, kada sam se trudio da te službe ukalupim da rade ono što piše u zakonu o bezbednosti, a ne ono što im se naloži. I bojim se danas da su naše institucije u sektoru bezbednosti, same time i BIA, više u funkciji, odnosno su resursi tih institucija izmeštene iz onog zakonskog okvira, to je zaštita ustavnog poretka bezbednosti građana, više kapaciteti usmereni na obradu političkih neistomišljenika i proganjanje političkih neistomišljenika. Za to imate primjera u Srbiji dnevno. I to je sada, nažalost, je postala praksa. Ali vi možete bilo koje institucije u državi privatizovati ili izmestiti ih iz zakonskih okvira ili zloupotrebiti, ali ako to uradite sa institucijama i sektora bezbednosti, posljedice su jako loše. Evo, zamislite sada zameniku direktora centra BIA. To je za normalne zemlje neshvatljivo. Kao što je neshvatljivo, recimo, da se desi 18 paljenja auta, da se desi, evo, taj zadnji slučaj. U normalnim državama, ako ne bi bilo rezultata i u jednom kratkom roku bili otkriveni i privedeni pravdi oni koji su to uradili, morali bi konsekvence da snose kako centar BIA u Nišu i policijska uprava u Nišu, tako i ministar i direktor BIA. U normalnim zemljama je to neshvatljivo. Jasno. Ali ja sad vama govorim jednu drugu stvar. Mislim da nažalost,
vreme u kome živimo, a Boga mi taj trend se pokazuje i ide u tom pravcu, da sve više se institucije u sektoru bezbednosti bave za ono što im piše u zakonu, sve manje, a sve više ono što im politički nalogodavci u primjeru, a koje su te stvari? Koje u primjeru gospodina Blagotića. U primjeru gospodina Blagotića, vidite, znači, postoje stvari koje ne smete da dirate. Zašto se to dešava gospodinu Blagotiću i zašto je upliv politike u radu u institucije u sektoru bezbednosti? Iz dva razloga. Prvo, što sprega nekih ljudi, ja ne bih rekao vrha vlasti, ali nekih ljudi bliskih vlasti, koji imaju zaštitu vlasti, sa nosiocima organizovanog kriminala donose profit kako njima, tako i političkoj opciji koja je trenutno na vlasti. I drugo, pogotovo ta sprega sa uticajnim, pisanim, štampanim, elektronskim medijima, donosi i tekako poboljšanju rejtinga, pozicije i očuvanja vlasti. I ja se bojim da ono što je nekada bilo, makar u moje vreme dok smo radili, dok sam radio u institucijama u sektoru bezbednosti, nezamislivo, danas je to postalo sasvim normalno i prelazimo. Sutra će biti zapaljen neki drugi auto, mi ćemo reći, gdje je odgovornost? Da li, ja vas pitam sada, vi ste voditelj, hoćete mi reći koja su lica procesirana za ovih 18 auta? Pa ste 18 auta. Imamo situaciju za vozilo policijskog inspektora Utvića, da je prijavljeno lice koje je zapalilo to vozilo i mislim da je još jedan slučaj ili nekoliko slučajeva paljenja automobila građana, privatnih lica, dakle ne iz bezbednosnih službi, da su rešeni. Da. A za ključne slučajeve, kao što je zamenik gradonačelnika, zamenik načelnika bivše policijske uprave u Nišu, imamo sada i zamenika načelnika BIA, za sada istraga je u toku. To su zvanične informacije koje imamo iz tužilaštva i iz policije. Ova situacija u Nišu situaciju pogoduje i činjenica da se dobar deo kriminala, organizovanog kriminala iz Beograda preselio u Niš. Obzirom na neke mere i akcije koje su sprovedene. Ali u Srbiji je odavno postalo praksa da forma zamenjuje suštinu. Vi kad čujete svako večer na državnim medijima, kontrolisanim medijima, izjavu da je suzbijena droga, toliko i toliko zaplenjeno droge, da je pohapšeno 25 lica za neki sitan kriminal. Svaki kriminal okej, ali onda narod shvati, a pri tome ne rešavate ove stvari koje su jako osetljive, jako bitne i koji pokazuju sliku kako nam je danas stanje u društvu. Onda običan čovjek kaže, pa dobro, ova policija nešto radi. Evo, juče je uhapsilo 20, prekosutra. Mi smo imali prošle godine ovde, ako se vi sećate, paradu MUP-a, Konjica i sve ostalo. U centru, da. Deca su se igrala tu. A nama ne treba parada nikoga, nama treba suština, nama treba da se građani Niša osjećaju bezbedno. Nama treba da se proveri da li oni koji rade taj posao su stručni, ako jesu, zašto ne rade taj posao? Drugo, ko ih ometa u tome? Da li su sprezi sa onima koje treba poslužbeno da ganjaju? I da li na njih neko vrši politički uticaj da za nekoga je neki kriminal, a za nekoga je to kriminal? To je suština priča. Evo sada tu se nadovezujemo baš i na neka pitanja koje sam pripremio za Sašu. Upravo to što je rekao gospodin Stojanović. Dakle, mi imamo svakog dana neke izveštaje iz policije da su velike akcije sprovedene, da se možda na dnevnom nivou po 20 i više lica privodi i hapsi. A opet s druge strane imamo te negativne neke statističke podatke o paljenju automobila, koje su ključne stvari u sektoru bezbednosti. Dakle, paljenje automobila, ubistva. Imamo utisak, slušajući naše sugrađane i tako dalje, da nije baš toliko bezbedno. A opet ministar izađe i kaže sve je super, evo policija radi, danas 20 uhapšenih i tako dalje. Zbog čega postoji taj disbalans između nekih zvaničnih stavova Ministarstva unutrašnjih poslova i neke slike, da kažemo, na terenu svakodnevne koje viđemo? Pa postoji disbalans zato što se u poslednjih nekoliko godina insistira na tim brojkama kako bi se pokazali na veoma dramatičan način ove rezultati, znači u borbi protiv kriminala i borbi protiv korupcije. Naprimer, meni je veoma zanimljiv slučaj, naprimer, kad je krajem 2016. godine uhapšeno 30 saobraćajnih policajaca zbog korupcije. I sada kada pogledamo, znači prošle 2-3 godine od tada, vidimo da nema nikakvog epiloga na sudu.
Znači, trojica tih policajaca koji su uhapšeni su priznali, znači, krivicu i oni su dobili kaznu tako što će dati određena sredstva u humanitarne svrhe, dok je jedan policajac pobegao, a ostalima se vodi, znači, kao ovaj, suđenje i bilo je samo tri ročišta do sada. I, znači, ključna stvar jeste da rezultat nije da se pokaže brojčano, već je rezultat da se pokaže koliko je tih ljudi zaista kažnjeno. Znači, kakva je kaznena politika i ovaj, tu ključnu ulogu imaju, znači, i sud, ali zajedno tužilaštvo i ovaj, policija koji su ti koji na terenu, znači, ovaj, pribavljaju te dokaze. Znači, sad postoji, znači, koja je razlog zbog toga. Znači, prvi neki razlog jeste da u samoj policiji, u tužilaštvu, znači, nema dovoljno profesionalnih ljudi koji mogu da izvedu ovaj slučaj do kraja. Ja verujem da zaista postoji. Drugi slučaj jeste da postoji, znači, ti neformalni kanali moći koji kažu da će neki slučajevi biti na čekanju. I to je jedan od mogućih slučaj. Tu imamo tu priču oko same te politizacije. Samo da se nadovežem, to građani primećuju veoma dobro, znači uticaj, ne samo građani, nego već i sama Evropska komisija, Evropska unija. Znači, u Srbiji preko 70% građana Srbije smatra da politika utiče na operativan rad policije, dok Evropska komisija, na primjer, u zadnjih nekoliko izveštaja o napretku ističe da vlada i same institucije moraju da obezbede da policija u potpunosti samostalno i operativno radi, bez ikakvih uticaja sa strane. Međutim, ono na terenu je potpuno drugačija slika i pravi se ta kao ovaj, drama i onda se skupe različite, znači, akcije gde se 100-200 ljudi ovaj, uhapšeno. Ono što je najgore, ti se ljudi veoma često nađu sutradan na naslovnim stranama, znači, nekih medija, pričemu, znači, uopšte ne vodi se račun o pretpostavki nevinosti, što je jedno od ključnih ljudskih ovaj, prava. I ključna stvar zbog čega postoji taj utisak da iako se pokazuju, iako se pumpaju statistički podaci da je stopa kriminaliteta u Srbiji ovaj, sve manje i manje, jeste da mi za ključne slučajeve nemamo epilog. I evo, počet ću, znači, od 24 sporne privatizacije. Da. Što je bilo, znači, jedno od obećanja aktuelne vlasti da će rešiti. To je još bilo 2000 kada su i formirani, znači, posebni ovaj, specijalni timovi. To je na početku funkcionisalo veoma dobro. Međutim, evo, posle koliko 6 godina od tada ne vidimo neke konkretne ovaj, rezultate. Drugi slučaj jeste, na primjer, oko odavanja poverljivih informacija, znači, Darku Šariću, gde se suđenje nekadašnjem državnom sekretaru, znači, odlaže, znači, beskonačno. Misliš na Branka Lazarevića, da. Onda tu odmah imamo i slučaj, znači, ovaj, Šarića koji se ponovo, znači, odlaže. Imamo takođe i slučaj Miškovića koji je u jednom trenutku, znači, na neki način ovaj, napravljena je ta fama da je on najveći kriminalac, ovaj, medijski. Je napravljena ta fana da je taj kriminalac. Međutim, posle toga nemamo nikakvog epiloga. I građani to primećuju. I kada ih pitamo, kada pitamo građane šta ih na nacionalnom nivou ovaj, najviše brine, oni 2/3 kažu da su to kriminal, korupcija i političari. Odnosno njihovo, znači, obećanje, dok na nekom ličnom nivou, na nivou lične bezbednosti, to su pre svega sitni kriminal, znači otprilike razbojništa, krađe i tako dalje. A to su negde poklopali sa nekim zaključcima Evropske komisije u svojim izveštajima koji idu na periodično na 6 meseci, ili tako, da se uvek ukazuje na borbu protiv korupcije i na vladavinu prava, što negde obuhvataju ovo pa, čemu da, ne pričam. Pa da, mislim, ono što Evropska komisija traži od Srbije, instituciju Srbije, jeste da prikažu te opipljive rezultate. Jasno. A mi smo, nekako se stiče utisak da smo u posljednjih nekoliko godina zaglavljeni u različitim strateškim planovima, akcionim planovima i da više težimo da štikliramo neke ovaj, stvari, da usvojimo zakone, čak i zakone sa veoma lošim rešenjima, a da suštinski na planu nemamo konkretne upipljive rezultate. Jasno. Evo, gospodine Blagotiću, jedno pitanje, zbog čega neki policijski službenik, inspektor odluči da pređe na tu tamnu stranu, da tako kažemo, i da neki slučaj stavi u fioku ili da nekom prenese neku informaciju koju ne bi smeo da mu kaže nekom iz kriminogene sredine i tako dalje. Šta ga natera? Da li je to loš materijalni položaj? Da li je to
strah, da li je to nešto treće? Evo, vi ste godinama bili u policiji, pa možda imate različite iskustva, pa verovatno možda i neki zaključak bolji. Da, pa mogu da vam kažem, znači različiti su motivi kod nekih policijskih službenika, znači ovi koji su na nižoj lestvici, možda je u pitanju i taj materijalni moment. Dok imamo, znači, policijske službenike, dobri ovi koji su na višim položajima, materijalni moment je isto prisutan, a pored materijalnog momenta imamo, znači, prisutno i to želja za napredovanjem u službi, znači približiti se toj političkoj opciji koja je na vlasti i slušati naređenja od te političke opcije, upustva koje dobijaju, a za uzvrat oni očekuju napredovanje u službi. I ja bih se opet vratio na one moje intervjue, vezano je baš za to gdje sam ja naveo i vezano je za ovo davanje službene tajne što smo sada slušali. Curenje informacije, samo smo imali to ovdje na području policijske uprave u Nišu. Znači, u drugoj operativnoj obradi koju sam radio tokom oktobra i novembra 2015. godine, ja sam kao nosilac operativne obrade, kao i ekipa koja je radila po toj operativnoj obradi, došli smo do saznanja da su pojedini pripadnici BIA dostavljali podatke ljudima koji su pod operativnom obradom. Mislim, to je i zadokumentovano, postoje dokazi za to i nažalost ta lica nisu imala nikakve konsekvence, čak su neki i napredovali kao on, ajde nećemo imena da govorimo, mislio sam da kažem, ali ajde neću, postao je načelnik vrlo bitnog državnog organa u Nišu. Državnog organa koji je vrlo bitan za borbu protiv kriminala i korupcije. Jasno nam je koji je to. Faktički je to bila neka nagrada ispada za to pa, što je uradio. Vjerovatno, znači ja sam tad vodio rat i moja ekipa koja je radila po toj operativnoj obradi, to sam i tada rekao, protiv pojedinih pripadnika, znači BIA i pojedini uticajni članovi SNS-a koji su formirali eto takvu ekipu jednu i htjeli su da zaštite tog direktora privrednog društva. Sad bih rekao nešto što nisam ranije govorio, na tome se i završavalo moje izjave, nešto novo bih rekao, znači mimo tih ljudi koje sam tada spominjao, imali smo situaciju, na primjer, da šef jednog odseka, to je odsek koji je isto postupao po toj operativnoj obradi, odsek za pratnju, koji sve se radi na osnovu naredbe suda, znači sve u okviru zakonskih formi i u određenom momentu, znači pošto smo došli do saznanja da tom direktoru neko dostavlja podatke da se on viđa, ta ekipa je u kafiću preko puta Supa Niš utvrdila gdje se taj direktor viđa, sačekali su kada je on bio kod mene na razgovor i onda se on javljao s kim će se vidi i oni su pratili. Naišli su, znači, bili su pojedini pripadnici BIA i... U razgovoru sa tim direktorom kog ste vi obrađivao? Da, kog sam obrađivao. On je čim je završio razgovor sa mnom, otišao je pravo, radi se u kafiću Helena, svi znate gdje je ono, Nišu. Pa nema veze, nismo rekli imena, tamo može bilo ko da navrati. Jasno. To ovaj vlasnik kafića ne zna ko dolazi kod njega. Jasno. Ništa ni tamo dolazi dobronamerni. I htio bih da kažem, kolega, znači iz te pratnje, kada sam ja izašao, rekli su mi, evo, videli smo, mi smo snimili to i dobit ćeš izveštaj sutradan. Kada sam ja otišao sutradan kod njih, pošto su oni smešteni u to vreme bili van prostorija policijske uprave u Nišu, da uznem taj izveštaj, rekao, jeste mi vi to pripremili i snimke. I to oni su rekli, evo, javi se našem šefu. Kad sam se javio šefu, taj šef je rekao, pa znaš šta, Blagotiću, nešto se nije dobro videlo, presijavalo se preko sunca, ti snimci su nejasni. I niste dobili te. Nisam dobio ni izveštaj, samo da završim. Dobro. Znači, ja sam rekao, pa dobro, ako se presijavalo, ti meni se čini izveštaj, ko je bio to. Ne, dolazimo do trgovine preko mog slučaja. To bih hteo da kažem. To lice je vrlo brzo postavljeno za načelnika, za zamjenika načelnika policijske uprave u
Pirotu. A dobro, znači to je neka priča ruka ruku mije, što se kaže. Pa da, da, ali to da. Je ozbiljno. Ali dobro, evo, za gospodina Stojanovića samo čujemo neke konkretne primjere sada. Možemo da govorimo da postoji neki, dajte da tako kažemo, nekoj sintagmi, istureni centri moći unutar službi bezbednosti koji sarađuju i koji, eto, rade na tim nekim takvim stvarima, da kažemo, protivzakonitim i suprotnim pravilima službe. I da su oni možda udruženi sa i po nekim političkim opcijama. Znate šta, u svakoj instituciji, pa i u institucijama u sektoru bezbednosti rade ljudi koji su skloni, čovjek je kao biće sklono raznim devijantnim ponašanjima, normalno ljudi od integriteta nisu, ali ne možete reći za sve ljude koji rade u institucijama u sektoru. Ali ja bi nešto, mi smo se verovatno kroz ove diskusije složili da ne postoji političke volje koja je krovna i ključno značajna i da postoji politička instrumentalizacija institucije u sektoru bezbednosti i uticaj na institucije. To je jedan problem. Ja bih ukazao na jedan drugi problem koji je možda dalekosežniji. Vi imate u svakoj instituciji u sektoru bezbednosti mnogo mladih operativaca. Ja znam i jako ne vjerujem da to predstavlja neku službenu tajnu, da u odjeljenju za suzbijanje kriminaliteta u policijske uprave u Nišu ima negdje 40 ili 44 operativca. I da među njima mladih operativaca koji hoće, u skladu sa zakonom i onim čime su, zašto su plaćeni, da stručno odrade svoj posao. I na profesionalaca. Da odrade svoj posao. I znam da negoduju, znam da ih mnogi stariji, oni koji su prošli razne zloupotrebe u tome, suzbijaju, i polako, tako da entuzijazam koji postoji i ta mladost koja hoće da uradi ono što je naučila i zašto se školovala, bude suzbijena kroz neke pojedince koji su, nažalost, po političkim nekim merilima postavljeni za njihove šefove. I onda to stvara jednu apatiju, da se ne vredi, pa evo, pominjali smo slučajeve, sjećate se kad je premijer, tada premijera, sada predsjednik, rekao, pomenut ću ime čovjeka koga niko ne sme da pomene, ko Smajica, koji je ovo. I kada, ako sutra budete pročitali štampu, svi zajedno ako budemo pročitali, valjda ćete u njoj naći jedno 1000 bombastih naziva od koga običan čovjek se naježi. Da, da, da. Ali ni jedan od tih nema, nije zaokružen i nema sudski epilog zbog čega građani gube poverenje i smatraju da se novine prodaju, da su tekstovi naručeni, da se cilja da se neko dezavuiše ili da se neko diskredituje. I mi nažalost smo stvorili u društvu atmosferu u kojima se institucijama ne veruje. Vrlo je opasna atmosfera kada se ne veruje institucijama u sektoru bezbednosti. Pa molim vas, ja vas pitam kao mog sugrađanina, mi ne možemo da rešimo. Znate šta, rešiti paljenje automobila, to se u struci, a usuđujem se da kažem, sam ceo vek proveo radeći ozbiljne poslove, to je dokazivo, to samo onaj koji nema nikakvog baš iskustva u radu u institucijama ne može da dokaže. Šta ćemo mi raditi ako se, ne daj Bože, desi teži ugrožavanje bezbednosti, kao na primjer neki teroristički akt, recimo, ne daj Bože, ova zgrada digne u vazduh. Zamislite vi onda, kako će, koja je to struka, dokle smo stigli sa strukom, da dokažemo jednu suptilnu, vrlo perfidnu, tešku, bezbednosnu izazov, kakav je, na primjer, dizanje u vazduh bilo koje zgrade, kad mi ne možemo da dokažemo. Paljenje auta. A nemojmo da dižemo ovu zgradu u vazduh. Ne, izvinjam se. Ali evo, nedavno je u organizaciji Protekti Beogradskog centra za bezbednostnu politiku u Nišu održana jedna debata, javna debata na sličnu temu, da kažemo, o bezbednosti u Nišu i tako dalje. Bio je gost Ninoslav Mitić, bivši načelnik Niške policije, koji je baš, govoreći o ovim slučajima paljenje automobila, rekao da je teško dokazati i sprovesti istragu do kraja, jer svi dokazi zapravo izgore i ne stanu u vatri. Evo, tu je Saša bio, pa može da potvrdi da su to bile njegove reči. Da li je, evo, Saša, normalno da istrage toliko dugo traju? Eto, ja sam pomenuo slučaj gospodina Banđura na početku, u uvodu, dakle, naše večerašnje emisije. To je više od godinu dana i mi dalje ne znamo ništa o tome. Da li je moguće da se godinu dana baš ništa ne zna? Pa, mislim, ne znam ja sve detalje sad o samim slučajima, ali na primjer za ove slučajeve koji su povezani sa ljudima koji dolaze iz sektora bezbednosti, pre svega iz BIA i iz policije,
meni je prosto neverovatno da oni nemaju nikakve indicije o tome ko može da, da bude ovaj, pre svega neposredni izvršilac, ali koje, ono što je još mnogo bitnije, ko je naredio da se ovaj, to, to uradi, pogotovo zato što su to ljudi koji rade unutar sistema, a opšte je poznata, znači mnogobrojne istraživanje su ukazala na to da bilo kakvo ovaj, neke nepravilnosti se najbolje znaju, znači ljudi koji su unutar sistema, tako da je meni prosto neverovatno da ne postoji nikakva informacija o tome, jer sigurno se zna sa kim se sastajao, znači... Da se počne od negde. Da, da, da se počne, znači od bilo kakve informacije, tako da, mislim, pogotovo i meni je isto, malo mi je nejasno, mislim, ovde se radim, imali smo isto u Novom Sadu, gde je, ja mislim, načelnica interventne jedinice u Novom Sadu isto zapaljen auto, imamo ovde isto nekoliko slučajeva u Nišu, i da se jednostavno ne pokazuje da, pre svega Ministarstvo unutrašnjih poslova, javno ne pokazuje da ono daje sve od sebe da te, ovaj, da te slučajeve reši. Evo tu je gospodin Blagotić, ne znam koliko vi imate iskustva, ali koliko je teško istražiti jedan slučaj paljenja vozila? Pa da vam kažem, ja još kad sam počeo da radim, meni su starije kolege rekli da sva krivična dela ne mogu da se otkriju, kao i što ne mogu sve bolesti da se izleče kod lekara. Međutim, ako vi imate dobru ekipu, vrlo je velika mogućnost da se to reši. Navešću jedan primer. Ja sam 2002. godine, sticajem okolnosti, bio sam tog dana dežurni i zapao me slučaj gde je u jednom selu kod Niša došlo do požara i tu je jedan meštanin i tog sela stradao. Znači, izašli smo na teren, baš ekipe u punom sastavu sa šefovima, operativci, više. I mi smo u toku dana rešili taj slučaj. Znači u toku dana. Maltene posle 3 sata slučaj bio rešen, lice je dovedeno, priznalo je u prisustvu branioca, tužioca to i rešen je slučaj. Priznalo je delo, tako? Da, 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 priznao je, nema šta. Došli smo do, znači operativno se radilo na terenu, svako je radio svoj posao. I operativa i kriminalistička tehnika, ljudi iz protiv požarne policije. Neverovatno, ali rešili smo ga. Znači, za 3 sata. Ne. Radilo se o smrti čovjeka i rešeno. E, mislim, teško je, nije lako da se reši, ali treba da postoje, znači, operativni rad, zato operativna služba. I da postoji volja da se to reši. Pa ne volja, potrebna je volja, a samo da završim. Potrebna je i profesionalnost. Za džabe je volja ako, znači, profesionalnost ne postoji. I to se sad nadovezuje na moju ovu izjavu. Znači, u poslednje vreme u policiji taj moment profesionalnosti sve je manje prisutan. Policija, znači, kadrovira se putem, znači, političkog pripadnosti strankama, znači, bez te profesionalnosti, a policija je, znači, poziv policajca, ne može svako da radi. Navešću primer, evo, 2014. godine, tu je u službi za suzbijanje privrednog kriminala, doveli su sestrića, tu jednog političara, koji je zadužen za Kosovo. Vi ste rekli da ne spominjemo, koji često je, se spominje dole za Kosovo. Doveli su ga, mislim, on nema veze s policijom. Taj čovjek nema šanse, on može da radi u nekoj galeriji, u Narodnoj biblioteci. Mislim, ne podcenjujem te ljude što rade u galeriji to, ali policajac ne može svako da bude. Specifičan posao svako. Oni dovode takve ljude, dovode se po prijateljskim vezama i onda nema ništa od rada profesionalnosti. A evo, gospodin Stojanović, može da nam kaže ko bi mogao da pogura te istrage? Čije dužnost da kaže ljudi, vi godinu dana ništa niste ovde dali, nikakav rezultat, jel može to malo brže? A evo, ja se vraćam opet, ključni je politička volja i politički uticaj. Kad ne bi bilo političkog uticaja, kad bi postojala politička volja, mi ne bi danas govorili o tom. Ali jednako važan uslov da se građani Niša osjećaju bezbedno jeste i stručnost. I zamislite vi sada u odeljenju za suzbijanje kriminaliteta u Nišu imate 40, prevarit ću se, 40 sigurno, možda 44 operativca. I vi zamislite sada, vi vodite ovu emisiju, imate neka zaduženja, imate neki delokrug poslova i što kaže moj kolega Blagotić, uzmete recimo od njih 44 da rade 44 slučaja.
svako od njih ima svoj slučaj koji radi. Zamislite kako bi se bezbednim osjećao grad Niš i Nišlije kada bi u toku godinu dana, ne kažem mesec, godinu dana, bilo rešeno 44 slučajeva. A ja vas pitam, i da li šefovi koji su, šefovi tim operativcima i oni koji su nadređeni, pitaju za šta vi, gospodo, primate platu? Koji su vaši, makar ja govorim dok sam radio u vojnoj službi bezbednosti, tačno se znalo koliko moraš da uradiš iz konsekvence ako to ne uradiš. Ili nisi sposoban, ili si neradan, ili jednostavno nisi za taj posao. Ali mi imamo situaciju u kojoj, evo, kad ste vi zadnji put, bavite se novinarstvom, kad ste vi zadnji put čuli da, jel mislite vi da se obični ljudi bave krupnim i organizovanim kriminalom? To se bave vrlo uticajni ljudi. Kada ste čuli da je uhapšen, a zna se, a i vrapci na grani znaju ko drma Nišom, i ko ne sma da dira te ljude. E sada mi govorimo, samo da završim. Postoje razne priče, mislim, ne znamo koja, da li su to one tačne ili nisu. Ne, pa dok smo na pričama, znači mi smo profesionalni. Tako je. Znači mi moramo da imamo dokaze. Druga je stvar, i to je jako opasno, vraćam se na onu drugu stvar. Uvođenjem tužilačke istrage, danas pritisci i uticaj na tužujece, možda me slušaju, a ja to javno kažem, su takvi da ta tužilačka istraga, ako sam ja neki politički uticajan čovek i dobar sam sa tužiocima, kažem, usmeravaj istragu u tom pravcu. Krenula je istraga, ovako što Blagotić kaže, ka nekom licu koje je ili finansira političku opciju ili blisko sa nekim iz političke opcije ili je važno za vlast, taj tužilac može usmeriti istragu u sasvim drugom smeru. I te istrage traju godina. Jer tužilac daje nalog šta će da rade i policajci, šta će da rade uprava kriminalističke policije, šta će da radi BIA, jer sve to sad smo uveli tužilačku istragu, ranije to radio MUP. Tako je. I sad ja kao tužilac mogu da vas vrtim godinama, da se umorite, da nestanete, da iscrpljujete snage, sredstva, novac poreskih obveznika. A vi to ukazujete kao da je tu slaba karika gde može najviše da se utiče. Apsolutno. Apsolutno. Pa ko naređuje, ko sprovodi istragu? Tužilac, ovo što drugi rade, rade po nalogu tužioca. Ali nema ni kreativnosti onih koji to rade. Oni neposlednih operativaca. Ja moram u nekim slučajima koje smo mi istraživali, a tiču se ovih paljenja automobila, dobili smo iz tužilaštva, čisto da malo stavim na stranu tužilaštva, dobili smo informacije da su oni tražili izveštaj policijski koji još ne stiže. Odlično. Ili su tražili dopune izveštaja, dopune istrage, da policija odradi dodatne neke provere, a toga nema. Dakle, to su bili neki zvanični odgovori iz tužilaštva ja u prethodnim periodima. Ako mi dozvolite, super. Vrlo sam zahvalan na toj konstataciji. Dakle. Znate vi sada da postoji policijska uprava u Nišu i postoji centar bezbednosne informacije agencije u Nišu. Znate sada za jedan, umjesto u istoj zgradi su, na različitim spratovima, da jedan i drugi načelnik tesno sarađuju dnevno timovi jer su isti. Tako bi trebalo da bude. Pa ne, nije tako, nažalost. Nego ovaj načelnik policijske uprave izveštava ministra unutrašnjih poslova. O slučaju koji je u Nišu, koji je tu, koji treba da reši, opet da reši sa tim kolegom u zgradi. A ovaj načelnik centra BIA izveštava direktora BIA. Znači tu se vraćamo na priču o centralizaciji. Tako je. A zašto je centralizacija? Zato što će ministar unutrašnjih poslova tamo neko telo, nevidljivo telo u MUP-u, da kaže, ne diraj to. Kad hoćete da uspostavite kontrolu nad nekom institucijom, onda vi centralizujete stvari. I to zavisi od gazde. Kažu, to obustavi, to nije, ne diraj to. Moram baš na najprostiji način. To ne diraj od ovaj... Umesto da imaju toliku samostalnost, ako je nešto krivično delo, a po krivičnom zakoniku, ako da li jedan i drugi načelnik odrade posao sa timovima ljudi i onda izveste šefove da su završili. Jasno. Ne, mi smo u Srbiji, u institucijama, u sektoru bezbednosti, toliko centralizovali. Da niko ništa. Hoćete da vam kažem koliko zabeleški operativca iz suzbijanja kriminaliteta ili operativca iz BIA završi u fioci prvog šefa ovde. Ajde mali ne talasaj, nemoj to da pišeš. Ja se izvinjam što uprošćeno govorim, ali to je dnevna praksa. Jasno. Jer to neće dati efikasnosti. Jasno, jasno. Depolitizacija.
I vraćamo se da završimo sa time. Depolitizacija i departizacija institucija u sektoru bezbednosti, institucije će postati efikasnije i građani bezbedniji. I završit ću s time. Jer vi znate da samo u jednom danu je 120 pripadnika žandarmerije u Nišu, u odredu Niš, penzionisano, 120 u Kraljevu, 120 u Beogradu i 120 u Novom Sadu. Nisam imao to do toga. To je u odnosu na 3000 pripadnika žandarmerije. Evo, proverite taj podatak. A zašto su penzionisani? Radi se o kadrovima koji nemaju uslove za penziju, radi se o iskusnim kadrovima koji su prošli i ratove, koji znaju posao žandarmerije, pa oni su penzionisani naprosto da na tih 120 dođe novih 120 partijskih kadrova. Onih koji su završili privatne fakultete. Tu bih vas zaustavio, jer mi se nadovezuje na pitanje koje sam teo i Saši da postavim, a to je oko izbora kadrova, dakle, u sektoru bezbednosti. Kako profesionalizovati ovaj ceo sektor? Dakle, da li su možda stroži konkursi, neki uslovi koji bi trebalo da ispunjavaju, da se promeni, dakle, da se promene uslovi koje bi trebalo da ispunjavaju pripadnici službe bezbednosti u nekom delu, da bi možda cela služba bila profesionalnija i pre svega depolitizovana, na čemu insistira i gospodin Stanović? Da. Pa prvi uslov jeste obrazovanje. Znači, što se tiče same policije, znači tu imamo dva mehanizma. Prvi je Kriminalističko-policijska akademija i drugi je Centar za osnovnu policijsku obuku u Kamenici. I suštinski šta je važno jeste da Ministarstvo unutrašnjih poslova zna tačno šta im treba. Znači, koji profil policajaca im treba i onda na osnovu toga da pravi te određene profile. Trenutno u Srbiji, znači, stanje nije takvo. Veoma dugo, znači, pričat ću oko Kriminalističko-policijske akademije. Dugo nije bilo moguće, znači, diplomci koji su završili KPA da krenu da rade u policiji. I onda je u zadnjih nekoliko godina ta praksa se promenila. Znači, postalo je samo za prve tri generacije, znači KPA, posle se to promenilo. I u posljednjih nekoliko godina se ta praksa malo bolje promenila. Međutim, tu je problem zato što ti ljudi koji završe KPA počnu da rade sa srednjim školom. Jer postoji kao praksa, znači postoji mišljenje da ti ljudi nemaju dovoljno, znači, praktičnog znanja kako bi imali upravljačke pozicije, rukovodilačke pozicije u samom Ministarstvu unutrašnjih poslova. I onda dolazimo do druge teme, koliki je kvalitet obrazovanja u Kriminalističkoj policijskoj akademiji. I druga stvar, kada oni krenu na posao, pošto u policiji, znači, postoji program mentorstva, znači postoje starije kolege koje obučavaju, znači, mlađe nove pripravnike, koliko je taj sistem zaista zaživa u praksi i koliko se daje profesionalni kadar. Znači, to je prvo. Druga stvar jesu, znači, sami ti konkursi. I u tim konkursima ne postoji, znači, nikakvo mesto za bilo kakav uticaj, znači, van. Znači, te konkursne komisije bi trebalo da budu u potpunosti nezavisnosti i da sami politički odlučujući nemaju... Dakle, tako je sada, ti pričaš o trenutnoj situaciji, zakonske procedure su takve, ne. Je to ideja koja bi trebalo da se realizuje? Tako bi ideja, znači, sada u toku, znači, u toku je reforma upravljanja ljudskih resursa u Ministarstvu unutrašnjih poslova i ona traje već od 2012. godine. I sve je dobro bilo do 2016. godine kada je usvojen novi zakon o policiji, kada su konkursi bili obavezni ukoliko hoće neko da započne da radi ili ako hoće da napreduje, znači, u samoj policiji. Međutim, ovo što se desilo u februaru 2018. godine, pošto je zakon o policiji izmenjen, uvedena je nova mogućnost, odnosno da se aktom o sistematizaciji radnih mesta koji je za Ministarstvo unutrašnjih poslova, znači, dokument poverljive prirode, znači, nema svaku uvid u taj dokument, već određene osobe koje imaju bezbednosni sertifikat, postoji mogućnost da se u okviru tog tajnog dokumenta napiše koje pozicije je moguće popuniti van konkursne procedure. I to je, da, i to je, i sada dolazimo do druge priče, ko sastavlja taj dokument. Taj dokument sastavljaju, znači, ljudi koji su
u vrhu Ministarstva unutrašnjih poslova. Znači imamo taj, ajde kažem, netransparentni i sad mi smo kao... Ali opet imamo neku centralizaciju i tog postupka, tako, opet se to svodi na dva, tri čoveka, da tako kažemo, na neke ljude koji pa će... Ja sam iskreno nadam da se ne... da nisu dva, tri čoveka, već da postoji. Znači imamo dobre primere kako je to rešeno. Naprimjer, u Hrvatskoj oni su pretprošle godine bukvalno menjali sve šefove, znači njihovih policijskih uprava i znači postoje konkurs koji je bio javni i svaki građanin je mogao da vidi, naprimjer, za Niš, ono, hipotetički je vidi ovaj načelnik Niške policije mora da ispuni to, to i to i to, treba da ima toliko i toliko iskustva i da vidimo koga će da izaberu. I onda kad se završio taj konkursni postupak, onda je došlo ministarstvo koje je građanima predstavilo tog načelnika, znači na konferenciji za štampu i rekao, ljudi, ovo je novi načelnik te policije, na primjer u Zagrebu, i ovo su njegovi prioriteti i on će da se bavi time i time. Jasno. Kod nas u Srbiji toga nemamo i evo imali smo Niš na neki način nezgodan slučaj, zato što dugo prvo nije bilo načelnika, pa su onda izabrali. Iz Beograda, pa onda sa lokala, ali su to sve neka postavljenja. Da. Nije bilo nikakvih konkursa, nikakvih izbora, makar da mi znamo, možda je bilo nešto u unutrašnjem planu, da sad ne pogrešimo ovom prilikom, ali ono što je došlo do javnosti je da je to bila odluka ministra ili direktora policije da taj čovjek bude načelnik policije. To je isto bilo i slučaj sa Beogradom. Kad je prethodni šef beogradske policije postao savjetnik predsjednika Republike, ako je pre toga najavljeno da će da bude savjetnik direktora policije. Znači, tu postoji neke nejasne kombinacije zbog čega se neke stvari dešavaju, ali za Niš mi je bilo veoma zanimljivo, na primjer, kada je gospodin Ninoslav Mitić postao šef, onda posle godinu dana, znači svuda se brujalo, pogotovo u medijima, pokazivalo se kako on ima dobre rezultate i onda posle toga situacija je da je on iz nejasnih razloga, barem koliko ja znam, nije bilo, je otišao u penziju. Pa da, to je, mislim, njegov odlazak u penziju je bio posle prvih tih slučajeva paljenja automobila, znači u ovom periodu prošle godine otprilike, ako ne grešim. Ja znam, gospodin Blagotić je i donosio neke svoje ocene, ja sam imao uvid u to, vi ste bili uvek uzoran policajac, uzoran službenik, pokazivali ste da je ocena uvek bila petica ili kako vi to kažete u službi... Pa dobro, bila je ocena ističe se. A evo, vaša sudbina je već sad poznata široj javnosti. Je li to neka poruka za profesionalci nema mesta u policiji? Pa nažalost... Trenutno u ovoj situaciji je tako. Iako su bile obećanja ove vlasti da će se zalagati za profesionalce, da će se zalagati za borbu protiv kriminala, upravo je došlo do suprotno od toga što su oni obećavali. Jeste, ocene su bile, ističe se. Propustio sam da kažem da je Upravni sud dva puta poništio to rešenje kojim je meni prestao radni odnos. Dakle, dokazano je da ste vi nezakonito penzionisani. I u prvom slučaju direktor policije nije hteo da postupi po toj presudi Upravnog suda. U drugom slučaju nije hteo predsjednik žalbene komisije Vlade Republike Srbije. Znači, radi se o licima koja su iz samog vrha vlasti. Direktor policije i predsjednik žalbene komisije. Očigledno je da vlast ne želi da poštuje presude suda, samim tim ne poštuje ni zakone. I to je vrlo loše poruka za tu vlast. Evo, spominjao je kolega izveštaj Evropske komisije. Ja sam negde sredinom novembra pročitao izveštaj Evropske komisije gdje se konstatuje da Srbija nema nikakav napredak što se tiče vladavine prava i ovih poglavlja 23 i 24 i kaže dovodi se u pitanje otvaranje daljih poglavlja. Mislim, ja sam u ovoj svojoj borbi bio prinuđen i da se obratim i pojedinim međunarodnim institucijama, jer sam ukapirao da meni u stvari probleme pravi sam vrh vlasti. I tako sam se i borio. E sad, vezano za ovu temu što smo spominjali, bezbednost u Nišu, htio bih da kažem, znači, još za neka lica koja se nalaze na vrlo bitnim mestima ovdje u policijskoj upravi u Nišu. Pa će onda vaši gledaoci da razmisle koliko, znači, može
ta policijska uprava gde se nalaze takva lica da rešava... Nećemo valjda još više sad uplašimo naše gledaoce, već je dovoljno što pričamo. Nećemo da uplašimo, ali znači ako imate vi na čelu pojedinih službi ili na čelu celog organa lica koja su spremna i ovako i onako da rade, onda moguće je da dođe i da se ne rešavaju ta komplikovanija krivična dela i složena. Znači, opet bih se vratio na ovu moju situaciju odavanja službene tajne. U jednom momentu, sredinom aprila 2016. godine, odsek koji je slušao razgovore i koji je došao do podataka da su pojedini, znači pripadnici BIA, dostavljali podatke indirektno licu pod operativnom obradom, trebao je da sačini jedan izveštaj. Sad, da li je to bilo za tužilaštvo ili za službu unutrašnje kontrole, još nisam siguran. Ja sam dobio taj podatak i onda je u to vreme VD načelnik kriminala dao im nalog, kaže, ako nije bilo direktnih kontakta, nego indirektnih, nemojte vi da sačinjavate kao zarad da se ne bi kvarili dobri odnosi između BIA i kriminalističke policije. Pazi, te sad, da li je direktno ili indirektno, cilj je bio isti, da se tom licu dostavi podatak, da je on pod operativnom obradom, da mu se slušaju razgovori, da mu se daju i drugi podaci. I oni su takav izveštaj sačinili. To lice je posle mesec dana, znači to je bilo sredinom aprila 2016. Ono je sredinom maja ili krajem maja postavljeno je za načelnika policijske uprave u Pirotu. Ja sam ministru i direktoru, znači, pored ostalog, dostavio podatke i u vezi toga. I ništa se u vezi toga... Dakle, vi ste sve te slučajeve kojima pričate, to je važno da kažemo ljudima, da ste vi sve to dok ste bili u službi prijavljivali, ili tako uredno, i nakon... Pa ne, ovo se dešavalo posle, da. Pa i nakon penzionisanja ste vi ukazivali... Ja imao sam obavezu kao profesionalac, znači, koji je toliko dugo radio, da obavestim najviše u ministarstvu. I nikakvog nije bilo reagovanja. To lice, znači, postalo je načelnik policijske uprave. Posle smene Mitić Ninoslava, znači, to lice, znači, taj policijski službenik postaje načelnik policijske uprave u Nišu. Dobro, mislim da ko prati malo dešavanje u policiji, shvatit će o kome se radi. Ja vas još jednom upozoravam da ti ljudi nisu sa nama i da ne mogu da vam odgovore, pa dobro, i da povedemo računa. Ja ne govorim imena. To je moja dužnost. Ne govorim imena. To je moja dužnost. Samo bih još nešto da kažem. Znači, imamo još jedan set pitanja i privodimo kraju. Ja bih samo pozvao režiju da mi pošalju pitanje ukoliko je bilo do sada naši gledalaci, da pozovem gledalce još u narednim minutima, ako imaju šta da pitaju naše goste, da to slobodno učine. Evo, za gospodina Stojanovića, čuli smo svakakve probleme, a imamo li neko rešenje? Vi ste rekli depolitizacija, decentralizacija, imali još nečeg na šta biste ukazali, a da izađemo iz ovog nekog vakuma u kom smo... Nekada su govorili, kad su počinjeli reformu vojske, depolitizacija, departizacija i profesionalizacija. Sad ću ovom trećem segmentu, a sad smo se dotakli. Pa u slučaju gospodina Blagotića čuli ste da, recimo, direktor policije koji je zadužen za sprovođenje zakona ne poštuje odluku Upravnog suda. Tako je. Šta dalje da komentarišemo? To je bez komentara. No kom? Nego potvrđuje... Šta onda govoriti o kredibilitetu takvog čoveka kada onaj koji je zadužen i koji je na vrhu neke institucije koja treba da sprovodi zakon ne poštuje odluku Upravnog suda. Ali profesionalizacija, i tu bi neku reč rekao vezano za kadrovanje. Ja ne znam da li vi znate ili naši gledalci da li znaju, da danas recimo toliki stepen centralizacije u kadrovanju je da bi vi higijeničarku u policijskoj upravi u Nišu da bi zaposlili, treba da potpiše ministar unutrašnjih poslova ili direktor policije. Mislim da su izmenama zakona o policiji, jednom i drugom izmenom zakona o policiji, su oduzimana ovlašćenja direktoru policije kao struci i prenosila na ministra kao političku ličnost. Svaki je ministar politička ličnost. Tako isto i u ministarstvu odbrane. Razvlašćenje potpuno, svake izmene zakona, razvlašćenje načelnik generalštaba kao šef struke i prenešeno je na ministra. I sada, ako imate jednu takvu činjenicu, da recimo postoji valjda kriterijumi za prijem u radni odnos u ministarstvu unutrašnjih poslova.
tih kriterijuma je dužan da se da poštuje svaka policijska uprava i načelnik policijske uprave u Nišu. Ako on nema takva ovlašćenja da odliv kadrova, odlazak u penziju, po raznom osnovu, ne može da zaposli higijeničarku, nego to ide. To onda govori da sve to što dođe na sto ministra unutrašnjih poslova se gleda kroz prizmu politike, da li je to sin mog političkog aktiviste u Nišu, da li je ujak moje ove, i mi smo zakonski, odnosno, ja čak mislim da to nije zakonsko rješenje, možda ću pogrešiti u zakonu o policiji, mi smo stvorili jednu situaciju u kojoj se po meri podobnosti, po znacima navoda, zapošljavaju ljudi u institucijama u sektoru bezbednosti. Zašto onda očekujete? Mm-hmm. Zašto očekujete da budu efikasni? Nekada se znalo, i to je nekada ministar Dačić govorio dok sam bio u odboru za odboru unutrašnje poslove, lista fakulteta koji imaju prioritet pri zapošljavanju u ministarstvu unutrašnjih poslova, recimo poljoprivredni fakultet, je s aspekta poslova manje važan, tako je. Ali elektronika, pravni, ekonomski, pogotovo finansijski stručnjaka, mi nemamo u policijskoj upravi, nigde, eksperte. Da ne govorimo o međunarodnim, o finansijskom kriminalu koji ima elemente inostranosti. To je misaona imenica za sada za naše organe. Pa je onda postojala lista fakulteta, pogotovo ih privatnih koji niču, ja neću uvrediti sada ni jedan, da. Ali gde recimo imate... Ali imamo privatne fakultete za mnoge, bezbednost, da. Mnoge političare vladajuće stranke koji su za, iako fakultet traje 4 godine, za 2 godine došli i dobili ovaj, mi sad se čudimo. Mora da postoji kvalitet, mora da postoji, ja mnogo polažem na državne fakultete, obzirom na kredibilitet i na... Posebno za sektor bezbednosti. Tako je. Jednostavno, ne radi se, to se ne radi sada o nekoj firmi privatnoj, pa to možeš da zaposliš. Radi se o ljudima koji se bave ljudskim sudbinama. Tako. Radi se o ljudima koji sprovode, koji rade na najtežim krivičnim delima. Radi se o ljudima od kojih zavise sudbine mnogih građana. Ne možete tu sada razne privatne fakultete koje niču ko pečurke i kažete da pa on je šta ne se ne sva gurniga. A to što on u privatnom kriminalu, veze nema da je došao. Ne možemo očekivati da znamo ko je zapalio auto. Stručnost, depolitizacija i politička odlučnost da ova zemlja bude bezbedna, odnosno da se suzbije kriminal i korupcija. Mi smo, nažalost, po mojoj oceni, po stepenu kriminala i korupcije jako nazadovali poslednjih godina, a ovo su samo priče kroz medije, pravdanje, ovo je samo bacanje prašine u oči. Mislim da smo bili daleko bezbednija, daleko organizovanija zemlja. Govorimo o sektoru bezbednosti. Mm. Samo govorimo o sektoru bezbednosti. Daleko stručnija u tom pogledu. Jasno. Nego što smo danas. Sale, neki tvoj zaključak za kraj, možda neki primjer dobre prakse kako razdvojiti politiku i sektor bezbednosti iz regiona ili Evropske unije? Da, pa mislim, to je teško u praksi. Mislim, uvek postoji taj neki uticaj politike, samo potrebno da se napravi neki određeni balans. Znači, političari su tu odlučujući koji su dobili legitimitet, znači da kažu šta su prioriteti, dok, znači, profesionalci treba da rade svoj posao. E sad, što se tiče celokupne reforme policije, meni je, tri su neke ključne stvari. Prva stvar jeste da se nastavi reforma upravljanja ljudskim resursima u MUP-u onda gde je stalo na neki način 2006. i 2017. godine. Znači da glavni kriterijumi za napredovanje budu pre svega zasluge i kvalitet. Druga stvar jeste da vratimo one stare komšijske policajce, kako smo ih oveli, policajce za lokalnu zajednicu i tako dalje. I tu ponovo imamo u regionu jednu veoma dobru praksu, ponovo je Hrvatska u pitanju gde, na primjer, postoji 700 kontakt policajaca i 50 policajaca za prevenciju. I sada, na primjer, ako hoće neki građanin da vidi koji je policajac zadužen, na primjer, za trga Jana Belačića, on može da ode na sajt Zagrebačke policije. Na primjer, u Srbiji ne postoji niti sajt, niti Beogradske, niti Niške policije, znači postoji samo sajt Ministarstva unutrašnjih poslova. On može da vidi da je, baš malo pre sam proverio, da je policajac po imenu Mladen, imam neko čudno prezime, zadužen za taj deo u Zagrebu.
Znači, to je druga stvar. Da li bi to značilo, evo samo ću na kratko da te prekinem, da li bi to značilo i zapošljavanje većeg broja ljudi, pa opet teret za budžet, da li bi finansijski moglo to da se izdrži, jer veći broj, mi smo čuli, opet se vraćam na onu zajedničku debatu koju smo imali nedavno u Nišu, da Niš zapravo ima samo trećinu od potrebnog broja policajaca u upravi našoj. Tada nismo čuli koji je tačan broj policajaca u Nišu i to je meni zanimalo, jer prema konkretnim brojkama, mi imamo više policajaca nego što nam treba. Mm-hmm. Znači, standard u Evropskoj uniji jeste 211 policajaca na 100.000 stanovnika. Neki standard koji ima Evropska unija jeste, koji ima Ujedinjene nacije, jeste 300 policajaca na 100.000 stanovnika. Mi u Srbiji imamo blizu 400 policajaca. Znači, na primjer, skoro duplo više nego što je to u proseku za države članice Evropske unije. Ja mislim da je ovde ključan problem kod nas da mi nemamo dobru podelu posla. Mm-hmm. Znači, raspodelu posla, odnosno, tačno se ne prati koliko, na primjer, u određenom bezbednostnom sektoru, što je u stvari mesna zajednica, na primjer, je potrebno policajaca na osnovu teritorije, na osnovu geografsko položaje, da li je to izvor nekih bezbednostnih problema, da li je sami tranzit, na osnovu migracija, koliko ljudi odlazi, dolazi i na osnovu nekih trendova, znači u kriminalitetu. I na osnovu tih trendova možemo da vidimo da li je, na primjer, problem droga, da li je bezbednost saobraćaja ili neki treći problem i na osnovu toga mi možemo da zaključimo, na primjer, na ovoj raskrsnici ovde pored nas je potrebno toliko i toliko saobraćajnih policajaca, na primjer. I ja mislim da je to neki ključni pravac u kome bi trebalo da se ide, odnosno da se razmišlja koliko zaista, jer očigledno je da imamo više. Mislim, u sadašnje, znači postoje oko 24.000 uniformisanih policijskih službenika, znači u Srbiji, preko 30.000 zaposlenih u MUP-u ima, znači, ovlašćenja, celo ministarstvo ima preko 42.000, oko 42.000. Zaplaćen. Znači, to je jedno od najvećih ministarstva u Srbiji i, mislim, jeste izazov upravljati tolikim brojem ljudi, ali, mislim, radi se o bezbednosti. I treća stvar jeste specijalizacija. Znači, ako imamo problem paljenja u Nišu, onda potrebno je okupiti, mislim, to isto nismo čuli od nikoga, potrebno je okupiti ljude koji su stručnjaci za eksploziv, za paljenje automobila, znači za forenzičare ili šta već, i napraviti, znači, neke udarne grupe. I to je, na primjer, u nekim državama koji su uvidjeli da tačno znaju šta je problem. Na primjer, u Belgiji su imali problem sa nasiljima na sportskim priredbama i oni su pravili, znači, mešavinu timova, znači tužilaštva, policija i tako dalje, koji su radili isključivo taj posao. Ili, na primjer, u Americi su postali ljudi koji se bavi isključivo, znači, kriminalom nekih lokalnih lokalnih bandi, koji bukvalno izgledaju kao članovi te bande kad ih vidite. Jasno. Znači, to je kao neki treći specijalizacija znanja. Jasno. Gospodine Blagutiću, kada se vraćate na posao? Pošto da samo objasnim svoje pitanje. Poslednja presuda je takva da ste vi u pravu i da moraju da vas vrate. Pa je to žalbena komisija odbila, pa bi sad Upravni sud po zakonu tako trebao to da sprovede do kraja? Pa ja sam podneo treću tužbu, znači 1. novembra 2018. godine, i sad bi trebao Upravni sud, saglasno odredbama člana 70 Zakona o upravnim sporovima, da sam reši taj slučaj do kraja, pošto ovi organi koji su trebali to da reše nisu hteli da poštuju presude suda. Međutim, ništa nije sigurno dok ne bude završeno. Šta znam, ti politički uticaj, sve je moguće. Sad kažem vam, ja sam se obratio međunarodnim institucijama i one su zainteresovane za moj slučaj. Zainteresovalo ih je, znači, s obzirom na ovu priču do koga sam došao, do čijih prijatelja i kumova, i vidjet ćemo šta će biti. Mislim, imam obavezu da kažem još nešto vezano za Niš ovde, vezano za da čuju vaši gledaoci. Znači, u vreme kad se postavljao novi načelnik policijske uprave i njegova biografija spominjala se, bio je šef ove službe, načelnik te službe. Međutim, niko nije spomenuo da je on
2013. i 2014. godine bio iz odelenja kriminalističke policije prebačen na tamo na upravno prekršajne poslove. Znači ne samo da je smenjen, da ne bude rukovodioc, nego je sklonjen uopšte iz te službe. Kome, to mislite na aktuelnog? Pa znači, na aktuelnog, da. Dobro, mi sad to ne možemo da proverimo. Ne, ali samo da kažem, samo da kažem. Mi smo izvali da dođu. Ne, ali samo da kažem, ima podaci. Ovom, znači, osjećam potrebu. Znači, u to vreme se pričalo da je to zbog kuće koju je on sagradio u vrlo kratkom periodu. Kuća od 300 i nešto kvadrata. Podaci mogu da se provere, znači to, je, to su javni podaci kod službe za katastar. Jasno, ali ta to kuća, su, samo to da su kažem ovo, istražne organe. Znate šta, kuća je bez odobrenja za gradnju. Zamislite, načelnik policijske uprave, prvo, na koji način je došao do toga? Da li je u pitanju opet neka tetka? U to vreme se pričalo da je o nekom teči. Izliša da nije tetka. Dobro, pa ne, ako to, se interesujemo za, evo, da vidimo, za ministra vojnog i to... Uputit ćemo poziv i načelniku sljedeći put direktno, pa da se suočite, pa vam to vi lepo kažete. Ja kažem, on nije tu i prosto ne bismo... I da pitate načelnika ove sekretarijata gradske uprave. Zašto objekat, znači od 300 i nešto kvadrata, koji je nelegalno sagrađen, nije srušen? Dobro, to kako su, je to moguće? To su neke stvari kojima bi trebalo da se pozabave nadležni. Ove, vi znate kome da se obratite bolje od mene i bolje od naših gledalaca. Tako ma, da... Znate šta, ako se obraćate, to završi u fioci. To je jedino ovako ako se čuje. A nemamo sad, ajmo nekako pozitivno da završimo ovu priču. Pa, teško da ćemo, se nadamo da će da dođe profesionalna policija. Teško ćemo pozitivno i sve to, da završimo trenutno. U redu, hvala vam na gostovanju. Nadam se da smo makar malo pomogli Nišlijama da shvate situaciju i da se osjećaju makar malo bezbednije. Ja se nadam makar zbog ovih naših priča, pošto znaju kako je iznutra, da veruju da će biti drugačije. Pitanja nemamo, kažu mi iz režije. Tako da, zahvaljujem se na gledanju. Nišlije, Južnjaci, samo hrabro i vidimo se u nekoj narednoj emisiji.